Da, Marija, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledaocima. Tako mi smo u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Pričamo o biznis konferenciji koja je održana, na kojoj je direktor Ugovorne okružne privredne komore Pirot, Dragan Kostić, bio jedan od govornika. Direktore, predsjedniče komore, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Evo da čujemo jedna važna tema, reč je o logistici i transportu jugoistočne Evrope, Dunavskog regiona. Vi ste bili jedan od govornika na ovom biznis forumu. Da čujemo šta je ono što ste vi predstavili kao neko znanje koje ima privredna komora Pirot. Pa, tema je bila na tradicionalnom TIL-u, transport i logistika, koja se organizuje, ja mislim, već 12. put uz podršku Ministarstva saobraćaja i građevine. Učestvovali smo, ali sada pod uslovima kakve nameće koronavirus, tako da u sve mere predostrožnosti ipak smo uradili uživo konferenciju. Tema na kojoj sam ja bio, na panelu na kojoj sam ja bio, bila je kako transport logistika i globalni lanac snabdevanja se ponaša u vreme COVID-a, šta treba raditi da bi došlo do na neki način smanjenja negativnih uticaja koje se dešavaju na logistiku. Ja sam pričao o tome da imamo iskustvo šta se desilo sa svim onima koji tranzitiraju koridorom 10, a i onima koji dolaze ovde u industrijski park i slobodnu zonu. Pričao sam kakva su naše iskustva i šta su iskustva koje smo preko Svetske organizacije slobodnih zona na neki način dobili da bi se to smanjilo. Znači, treba upotrebljavati, smanjiti troškove, zato što je došlo do povećanja troškova, smanjiti troškove u transportu, u međunarodnom lancu snabdevanja, primeniti nove tehnologije koje nameće četvrta industrijska revolucija i onda, verovatno, će to biti pravi put da se smanje svi ovi negativni efekti koji se tiču i kašnjenja roba, a koji se tiču i povećanih cena, zato što od brodara, od luka, preko svih, svako je uveo mere zaštite koje su na neki način usporile stvari. Tu ima je dosta značajno i ono što mogu da rade autorizovani ekonomski operateri i Svetska carinska organizacija izdala posebne upute šta raditi u transportu i logistici kako bi se smanjilo vreme i povećala efikasnost. Šta su oni konkretno doneli? Koje su to stvari, koje su važne? Važno je prvi put se sada u tom, kako ga oni zovu, safety frameworku, se prvi put govori i o sanitarnim merama koje treba preduzeti, a koje moraju da budu brze. A s druge strane, svi oni koji su u tom lancu na carinskim prelazima i tako dalje imaju posebne mere kako bi ubrzali ono što se dešava u provozu preko graničnih prelaza. S druge strane, nove tehnologije, digitalizacija, upotreba digitalnih papira kod carine i kod drugih će smanjiti vreme onog koje se do sada upotrebljavalo i uticati na efikasni posao. Pričamo o negativnim efektima koronavirusa i same epidemije. Da li ima nečeg pozitivnog upravo u samoj logistici i u tome što je korona donekle doprinela da se možda u nekim segmentima poboljša i transport i logistika? Pa, teško bi se moglo reći da je nešto doprinela, ipak su se pojavile sada nove mere koje su dosta usporile stvari. Međutim, šta je doprinela? Doprinela je to da sada svi počeli da razmišljaju šta treba raditi, kako inovirati cele procese da bi se to izbegle negativni efekti. To još nije došlo do toga, međutim, ceo svet u toj oblasti sada razmišlja koje nove mere će upotrebiti da bi mogao da se, i normalno govori se o postpandemskim vremenima, i šta treba uraditi, tako da na neki način možda je ubrzalo razmišljanje, možda je ubrzalo nove tehnologije i ono što treba da donese četvrta industrijska revolucija. Dunavski region počinje jedan važan projekat koji će trajati 30 meseci, 2021. će nekako obeležiti sve te stvari koje se tiču logistike. Evo, verujem da ste upoznati sa tim. O kom programu je reč? Pa, što se tiče Dunavskog regiona, baš na ovom skupu predstavnici Ministarstva saobraćaja su predstavili
kao i investiciona banka, Evropska investiciona banka i njena direktorica Dubravka Negre koja je govorila, predstavili su šta će sada Evropa da nama pomaže u stvaranju protočnih koridora, zato što je to baš i bila tema, transport i logistika. Tako da će uložiti dosta novca, delom su to donacije, 30% donacije, a delom su krediti, da bi se napravili novi autoputevi, a naročito interesantno bilo se koridorom 7 sa Dunavom. Na Dunavu će prvo da izvade ove brodove koji su iz Drugog svetskog rata, nemački brodovi, njih stotinu, koji izuzetno usporavaju neko doba godine, izuzetno usporavaju i čak onemogućavaju protok koridorom 7, to je s Dunavom. Uložit će se dosta novca da se oni svi izvade. To je dosta obiman projekat, zato što tu ima eksploziva i ovaj, mnogo opasnih materija, tako da to je jedna velika pomoć, onda ćemo imati i plovni koridor 7, to je Dunav. Evo za kraj, bliži se 19. oktobar, slava Komore Pirot, dan osnivanja, 3 godine radite, Sveti Toma, evo da čujemo vaše neke utiske pre same proslave, verujemo da će biti možda u smanjenim nekim okolnostima, da čujemo kako ste vi zadovoljni samim radom Komore za sve ovo vreme. Mi ćemo svakako proslaviti Svetog Tomu kao i svake godine, možda ne onako kako smo to do sada radili, ali možda na jedan skromni način, a i u skladu sa svim merama sigurnosti zbog COVID-a. Pa mogu da kažem da smo zadovoljni. Evo, 3. godina je kako je Komora osnovana, ulazimo u 4. godinu postojanja. Mi smo i govorili da 5 godina treba da bi se dokazala samodrživost. Uvećava se broj naših članica, nije to nešto alarmantno, sad imamo 225 članice. Svakog meseca nam priđe po neko i to funkcioniše. Normalno radimo onako kako utiče ova kriza u kojoj imamo. Hvala vam najviše na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala vam. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete koje su to aktivnosti u Privrednoj komori u Pirotu. Svakako ćemo i dalje nastaviti da pratimo njihov rad, a tamo 19. oktobra verujemo da ćemo i prisustvovati obeležavanju slave Svetog Tome i samog dana osnivanja ugovorne okružne Privredne komore Pirot. Studio.